Ovaj battle biću ja baš smeće, jer nisam znao da betla moza treće. Jebi ga tebra, ovo sad od udara, zeleni ti duk, zelen dole, kolubara. Istina i sve to stoji, a ti si nešto sve u crno-crvenoj boji. Ima da budeš ceo crven kad završim s tobom, jer ne želiš problem sa betlu rap bogom. Otišao sam sada upakao, ovo mi je crveno jer sam ti sestru zaklao. Izvini brate, opet sve uplakao. Opet zabadaš, imaš dve linije, jebi ga moje sranje, mora biti gotivnije. Smiri se, baci malo chillax, kao što si se navario da bude relax. Nije tačno, uradit ću sad već, hladan si ko sever pol, ja vreo kao peć. I brate, kuči se što si veći, otkinem noge pa pušiš to ječi. Nije problem, jebeni sam egoista i mogu sebi sam da popušim modista. Zato nije problem, na freestylu kidam jebenih rima, imam koliko hoćeš količina. Crven sam tebra, nešto poput svekle, baš ti je lepo rođena majka vezala pertle. To je to, stalno zaboravljam da mora četiri, ovo je strašno. Idemo, druga runda. Čekaj da popijemo. Oh. Ja. Pa neću. Ovoj put ja počinjem, zato molim te skloni se, 93. godište, a jebeno čudovište, terorišem, pali odavde, dolazi do rep pravde, zato za tebe nema mesta, sine, dalje. Smaraš više nego emisija od opre, tebi lupim kontre, jebote bokte, ne može on protiv kralja samuraja, ja sam bog freestyla, tebe pokidam ko sajla batac. Sine, ti jesi samuraj, ali stvarno rep ti je na kreku ko za kurac. Obešćašćuješ svoju liniju, zato molim te skloni se, nemoj da se dodvorava žiriju. Takve piške, od uvek sam tuko, probio si se kada je čale tu kurtom puko. I opet samo tuko, ne možeš da gospodariš mojim trenutkom. Sine, ti ne kontaš moje šeme, imam rime koje mogu da te vrate kroz vreme. Nazad da budeš čaletovo seme, ni ne stojiš na sceni, sine, poput senke. Tačno je to, ali ja sam se podvodio, uzmi vreme plov pre nego što si se rodio. I tačno je, da pokidaću ovo odmah, ja sam kao Mortal Kombat, full kontakt, pičko odmah. Prominješ vreme plov, a ja sva vreme plovim, preko bita s tobom se igram kod igram Sony. Sine, tvoji fazoni su jako truli, zato pali odavde jer si na jebenoj nuli. E, završio se bit i battle je pogažen, samo prihvati već jednom da si opet poražen. I mogu da složim još jednu tezu, tu je mali princ jer je jebao princezu. I treće mesto ide Samuraj Kreku.